Ove dve internet ličnosti će se danas zameniti uloga. Šta će to Goldi da radi ako postane Stevan? A šta Stevan radi ako je Goldi? Kako izgleda njihov dan? Pošto sam ja Goldi, nemam posao, ništa ne radim u životu i samo nekad izađem napolje, idem do teretane. Sad ćemo ljudi malo da gledamo TikTok, pošto ja nikad ništa ne radim u svom životu na početku dana, tako malo ćemo gledati TikTok. Ovako ću da ga gledam jedno... Pa sad ima 10 ujutro, gledat ću ga do jedno 1 popodne. I da, danas je veliki festival Kupusa tamo u Futogu, tako da možda budem sreo Simija i nešto da popričamo što se tiče YouTube-a. I dobro jutro ljudi, kao što znate, danas sam ja Stevan, znači prva stvar koju ja uradim, ja ni ne otvorim oči, ja ljudi sednem za ovaj ovdje kompjuter i igram Fortnite. Došla je neka nova sezona ljudi moji, tako da, bukvalno znači, bukvalno ono... Ma ne javim se ja nikome, brate, ja uđem, igram Fortnite, evo ga, play. Često tako noću kad igram Fortnite, iznervam se, udarim šakom u sto, probudim brata, ono, izjutra, tako, u 8 ujutru ustanem, igram Fortnite od 8 ujutru do 3 popodne, tako da, ajmo ljudi da vidimo. Dobro, moj brat Kristijan je igrao Fortnite do 17. 18. godine streamovo, tako da to se ne računa. Znate kako se iznerviram kad mene ubiju? To ćete tek da vidite. Ljudi, znači obavezno se subscribeujte na kanalu od mog brata Goldija, na Goldi, uskoro tablice. Ajmo ga tamo igrač, sad ćemo mi njega da... Je moguće da me ubio? Je moguće, vidi, ispalo mi dugme. Ubio me, je moguće, brat? Od ranog jutra se nerviram oko igrice koje mi ništa ne donosi, ali nema veze. Ja sam Stefan MC. Ej Stefane! Alo! E pa, hoćeš kako se zove da igramo Fortnite, brate? Sad su me ubili, znaš koliko sam nervozan? Slomio sam sve tastaturu. Lol, aj može. Aj, si ti kod kuće? Jesam. Pa nisam ništa drugo ne mislio, i ti igraš isto u Fortnite. Tako da, ajde brate, evo, sad ću te ja dodati. Ja, znate ljudi šta je fora kad ne igram Fortnite i to? Često ne znam ni gde su moje knjige, gde se nalaze. Ne znam čak nekad ni gde mi je torba, zato što ja samo bacim na neki deo kuće i onda, gde bude, razumete, ono, zar je bitno torba, jer samo ovako bacim i kao, nema veze, ono. A ocene idu, brate, ono, 2-3, kao nečiji broj telefona, onako. Pa dobijem i neku nulu na početku, nula. Idem malo da igram sa mojim drugom Stefanom Fortnite, pa će on dići napolje, ljudi moji, malo da uživam. Sada sam, ljudi, u moje divan auto C43, sad možemo da se uputimo ka Futogu na kupusicijadu. Upalili smo, ljudi, naš Mercedes, tako da mogli bi da krenemo. Okej, znači ubacali smo ga u drive, sad bi mogli da krenemo, idemo... Lagano krećemo ljudi ka Futogu, tako da idemo ljudi lagano. Inače i dalje nismo popravili ove senzore, ne znam da li se sećate iz onog videa. Ali dobro, ja sam svakako neodgovoran jer zašto bih ja popravio nešto kad to košta para. Ja sam inače škrtica pa ne želim da dajem pare na tako neke glupe stvari. Bitno mi je da auto ide i to mi je dovoljno, znači bar da ide do kad... Kad već crkne, onda ću bar nešto, malo par da dam, čisto da bi mogao da ga upalim i tako. Da bi mogao da ga zaturiram, da ljudi vide da ja i dalje imam taj auto, da nije rent. Mnogo sam se iznervirao u Fortniteu, znači ubili su i mene i mog druga, tako da ljudi, s obzirom da ne idem danas u školu, vreme je malo da chillam sa trotinetom. Imam ovaj ljudi električni trotinet što mi je stariji brat kupio, možda se polomim jer sa jednom rukom vozim, tako da obilazi me. Učesnik u saobraćaju, dobar dan gospođo. Tako da, ovdje ću se stvarno polomiti, brate. Krenuli smo trotinetom za grad polako. Mog druga iz Fortnite-a sam zvao da se družimo malo i uživo, brate. Što da ne, baš me zanima gde je moj stariji brat Kristijan. Šta on radi? Čekamo ljudi semafor, tako da čujemo se kad stignemo u Futog, ljudi moji. Evo ga, prošli smo. Inače ljudi, moram da vam ispričam nešto. Nešto je jako bitno dok vozimo trotinet, ljudi. Moje drugo ime je Stevica Brzina i ja volim da jurcam biciklom. To vam nikad nisam rekao. I mene je udario autobus kad sam jurcao biciklom, tako da mi tata i mama ne daju da vozim trotinet po gradu, ali danas sam odlučio to da uradim. I kritikovali su mog starijeg brata Kristijana kao, što si kupio Stevanu trotinet kad ne zna da vozi, razumeš, ja viš i ovaj sad ja pravim gužu u saobraćaju, sporo vozim. Ali, dobar dan. Javio mi se, to je to. Evo vidite ovdje kad se prebaci u S, to je sport mod i ovdje ima sport plus mod, znači kao kod mog brata u autu. Kako to trotinet ide u sportu, mislim da je čak jak i vetar, s jednom rukom vozim, tako da. Moj stariji brat Kristijan uvijek kaže kako ovi što voze trotinete nemaju pojma da voze i da samo izleću, ne znam da li to je istina, brate, stalno ih nešto kritikuje kao samo ti izlete, ti voziš auto, gledaš pešački, nema ih, odjednom se stvore i ti ih udariš, ti si kriv. Ja sam od njega čuo da je to malo zajebano, ne znam šta vi mislite. Ne osjećam se nešto drugačije nego da vozim auto, vidite kako nam je i ovde dobra staza. Moj trotinet može da pređe nekih 20 km, tako da
čujemo se ljudi. Putili smo se prema Kupusijadi, idemo prema Simiju, tu je kamerman, on inače vozi zato što ipak bolje on malo da vozi. Možda i malo duže pričekamo jer dva udesa na kružnom toku, ja ne znam kako ljudi ovo uspeju, pogotovo imamo žena i neki deda, pa naravno. Prodaju kupusa, čak nismo ni na Kupusijadi, znači ljudi, oni samo prodaju to usput negde, pored puta. Evo je ljudi tabla Futog, tako da ušli smo lagano ljudi u Futog. Sad bi trebali samo da pronađemo gde se to nalazi, što će biti malo teži deo, ali ne veze. Izvinite, gde je Kupusijada? Vidi gore to nisu je pupe, nisu je pupa na levoj, desnoj strani. A velika je guza, tu vidite da se leže parkiraš. Ona je sve, može skrenuti lijevo, ima puno avuta. Nisu ova pupa. Znači, samo pravo. I bit će ne, to je nisu ova pupa. Onda tu ima sve, pa skreneš levo, tu neće parkiraj. To ti je već tu. Okej, okay. Hvala. Evo sad ima više ovih kao štandova, ali i dalje nije to to, nismo videli nijednu Nisovu pumpu. Evo nas ljudi, tu smo kod Nisove pumpe. A ga, staćemo ovde sa strane kao i svi ljudi. Tu je jedino mesto, moramo ovde baš. Ovde smo ljudi parkirali pored puta, a tamo je Kupusijada. Da vidjet ćemo što ovde ima, pa ćemo se vidjeti sa mojim dobrim drugom Bojanom Simonovićem. Evo ga ljudi, kao što vidite, ja sam stigao ispred moje škole trotinetom. Znači ovde bukvalno provodim vreme ono kad i nije škola, razumete, sa mojim drugarima iz 8. razreda, Blame i sve to, tako da čekamo sad mog drugara ovde i vidjet ćemo šta ćemo, mislim da on dolazi biciklom pa ćemo malo to ljudi, tako da idemo da chillamo. Mislim da bi baš dobro izgleda trotinet, upaljeno mu je i svetlo, tako da čekamo ljudi mog drugara, trebalo bi da on poneo i loptu i ono. Znate već kako je ta priča vikendom, ono, igramo futbol, bude nam super. Evo ovdje ima ovih autića na sudaranje, ima svačega ljudi, ovdje neki ringišpi. To što smo prošli, prošli smo autići na sudaranje i ovo, i to je to kraj. Ušli smo malo u civilizaciju, znači ima i ovih sranja, ima svega, ima pljeskavice da jedemo, to bi mogli. Sad ćemo ljudi da kupimo tombolu, znači za 50 dinara dobijemo neko na random nagradu. Izvinite, vi prodajete tombolu, da se radi tombolu. Okej, okay, može za mene. Uuu, nemam ništa sitno. Može 3 tombola. Samo da ti upozorim da su pretežno ženske. Ako imate devojke, sestre, mame, može. Znači, uglavnom ženske, ne vez, dobra, imamo devojka, ajde, eto, može 3. Znači 3 za 150. Znači da uzmem bilo koje odavde. Da, vadiš 3. Evo, uzet ćemo, evo, ova mi izgleda nešto sigurno. Uzet ćemo ovu, to je 2. Jeo, treći. Ko su li sad meni koverke vratiti? Evo, jedan privezak za ključ, možeš privezak za ključ, dobro. Ajmo dalje, evo ga, lančić, pis. Lančić, za sad smo u minusu 1000. I naropica, u... Banger, pa... Da ću mom bratu Stevanu ovo zlatno, pošto on inače to voli. Ništa, hvala, doviđenja. Uglavnom, platio sam 150 i dobio sam parče bakra što mogu da prodam za 5 dinara. Inače, moj brat ljudi snimao klip u školi, ali je morao, nažalost, da obriše klip u školi. Nema veze, ja svakako ovde, znači, vikendom dolazim, igramo futbal i sve to, tako da ostavit će ljudi trotinet i idemo sada da igramo malo futbal na terenima. Taman nam je ovde i slobodan teren, što je super, nema nikog. Ne znam, iskreno ljudi, znači, da li je moj drugar bolji od mene, ali sad ćemo malo da se zezamo šta drugo da radim vikendom, brate, kad mi je doslovno, ne idem u školu. Bro. Ajmo. Bro, idemo. E, ušlo. Eto šta radim. Vaš brat Sevica nema trening futbala, uglavnom uvijek imam treninge futbala. Sada nemam. Opa. Morao sam se od 100 metara. Nisam se baš dobro obukao za futbol, možda se kasnije budem vidio s nekim devojkama, ovo ono. Pa ja sam dobro napad, uverujem. I mnogo vas priča kao vas, Stevane, pa ti ne znaš da igraš futbol, ovo ono, nema veze ljudi, znači ja verujem u sebe, vi ne morate. I mnogi svetski futboleri tako nisu verovali, pa su na kraju uspeli. Mislim, vidjeli ste u klipovima, ja se možda nisam dobro pokazao, ali na treninzima sam ja dobar i to vam potpisujem, ljudi moji, tako da... Dodaj! Ej, jebi ga! Idemo, posljednja prilika da vidimo da li je Stevica dovoljno dobar futboler? Bilo je blizu ljudi. Tako blizu, a tako daleko. Ali nema veze. Idemo sad ljudi da popijemo nešto. Volim tako kad odmaram ljudi moji posle futbola. Malo sednemo na beton, odmaramo. Jer što da ne. Mnogi mi kažu kao Stevane, ovo ti je najbolji period života.
ja jedva čekam da odrastem. To mi brat Kristijan kaže, kao što se uvek pretvaraš da si stariji, kao ti je najlepši deo života. Ja bih volio, ljudi, da imam kao brat bar 17-18 godina, uvek mami kaže što me ranije nisi rodila. A dobro, nema veze. A dobro, moj brat Kristijan kaže da je ovo najbolji period života, trčiš malo, lopta, pijete sok, igrati igrice. Ne znam da li je tako. O, samo ne vidim šta imate sve ovde. Ima čak i smijem, ne znam ljudi šta bi mogao da uzem. Evo, idemo, random ću prst da vam pokažem, evo ja ću. Ja, ja ću možda. Evo, može, možda ja. Odlično, hvala lijepo. Hvala. Čubo sam jaja, a kako izgledaju jaja, ko zna šta ovo dobijemo. Sad idemo da se nađemo sa Simijem, samo da ga nađemo, ljudi, ovdje. Ne znam koliko je to izvodljivo. Drugi ja, ljudi, idemo po njegovo biciklo i to je to, bukvalno. Jedva čekam da krenemo malo da se vozamo. Tu je, znači, sad i bajs i trotinet. Mi često ovako, ja i moji drugari iz osnovne sednemo, brate, ovdje na bulevar, ovdje je fino. Imaju ovdje i neke sprave, mada mislim da su malo... Opa, ovdje bajs, nema vez, kupit ćemo drugi. Sednemo ili sednemo na klupe, pa tako malo pričamo, uživamo, gledamo u sunce, zamišljamo želju, lol. Ponekad ja, znači, ljudi, radim sklekove, zato što ono, na fudbalu mi isto nekad radimo sklekove, pa onda ja tako pred drugarima malo radim i sklekova. I tako onda kasnije, svašta nešto još radimo. Sad idemo, ljudi, da popijemo nešto posle fudbala, posle svega smo žedni. Putili smo se, ljudi, najlaganije, mislim da idemo tu u tu školsku pekaru, tamo uvek jedemo, idemo levo. Možda bude mi nešto pojeo slatko, brate, čisto onako, tako da. Topi danas ne duva vetar, ljudi, a nekad kad ne vozimo ovako, ljudi, bajseve i trotinete i sve to, onda ja i moji drugari se nađemo. Busom mi treba 25 minuta možda i nekad odemo u tržni centar, ovo ono. E, pa mogli bi sad, top, mogli bi. Vreme, ljudi, sad malo i da ugasim trotinet. Opa, tu je, ljudi, pekara u kojoj stalno jedem, tako da, ajde da vidimo. Ostavit ću ovdje malo i bara da ostavim moj trotinet ovdje s leve strane, će, ljudi. Jeste da mi je prljao trotinet, naći ću kasnije negdje da ga operem. Gdje, braci? Hava! Goldi, in Missouri. Snima? Ništa, evo. Sorry, evo, ti promijenio si se malo. Nisam, malo fade, dobro. Dobro ti, Janare, čovječ, nisu kao moje. E, ovako slušaj, Goldi, brati, Goldi! Ajde, jebo, kuda sam iz Zagreba? Ti si duže od mene ovdje, šta ima ovdje zanimljivo? Mi smo samo prošli, kupili neke tombole, ovo ono, nešto... Kakve tombole? Ono kao, kupiš za 150 dinara i dobiješ nešto nasumično iz cover. Kockaš se? Da, evo, čekaj. Sve normalno? Bože, sada čuje, pa jesi došao da kupiš, ja da vidiš kupu sarme? A dobio sam parče, dobio sam parče bakra i... Gligavac. I nešto ovo. Brat moj! Spišo! Ne, slušaj, Batonga, došao si, brate, u futog, ovo ti kupusjade, moraš da jedeš sarme, moraš da jedeš, razumeš, kupusa, ono, zajebaš se. Ne da igraš tombole, si ti normalan, boras. Sad će brat Simi da te odvoza malo oko 8, ja znam, nema 400 konjaka od tvog brata pravog, ali jebi ga, ne, si moj. Mišliš od moga auto, moj auto. Šta? Da, jebo, te si ti vozio danas? Jesam. Na seriji? Po ništa, posle idem na Mišelu, ko... Policija, a ništa, a sad će ja njima reći. Sad će ja reći policija. Policija! On je malo letano vozio sve klasu. 400 konja auto, kako to? Nema ni vozačka. Kako to sme? A policija? Evo ih, ljudi, naše mašinerije, ajmo unutra da vidimo šta ćemo... Ujebote, kako sam pao, skoro. Ajme, ljudi, vidimo šta ćemo popiti i pojesti. Ali ovdje je velik prag, čoveče. Bravo. Šta ćemo? Uzmi ti slobodno, šta god hoćeš. Šta nam vi preporučujete ovako? Šta se uglavnom jede na, na velikom odmoru, šta se jede? Šta deca jede? Može za mene mrežica. Ako to svi jedu, to onda i ja moram. Šta ćemo da pijemo? Limonadu ili šta? Može i dve limonade. To, ljudi, znači, drugari, ja smo uzeli ovu vodu, limonadu. A uvek posle futbala uželim, brate. Popili smo ljudi limonadu. Ako je, ljudi, ova mrežica, znači, pošto je svi jedu na velikom odmoru, mora da je dobra. Odmaramo nas dvojice jer nas sad čeka dug put, mislim, ja, ljudi, vozim električni trotinet, ali drug će morati puno da verba, jer smo odlučili sa drugim drugarima da idemo malo u tržni centar. Dala mi je mama pare za trenerku, tako da vidjet ćemo.
sviđa mi se. Super, znači lepo je punjeno i to. Ja ću ovo od sad na velikom odmoru jesti često. Uputili smo se nas dvojice ljudi da opere malo trotine da mi bude lep, čoveče. Tako i moj brat opere auto i sve to. Mora da bude čist puno, već prešao kilometar. Ovo ti je prljav, nisi čak ni za moj video očistio auto, pa kad ćeš ga očistiti? Šta mu fali, brate, šta? O, šta je problem? A juče padala kiša, šta je problem? Šta? Mogu si ga bar očistiti za video. Ajde, mali se, brate, uđi tu i nemoj prljati. Evo, šta da si njegi? Pa da, stvarno mi je prljav auto, jebi ga. Uvek tako. Bro, ja mnogo volim ovu tvoju pesmu. Znači, ovo, ona da te spusti, da te digne. Koja od moje tri pesme? Brate, ona je novija, čovječe, kako se zove, beše, ja zaboravio sam, kako ti se zove pesma? Zaboravio, brate. Golevito, Zlatnik, jeste, ali Zlatnik. Brate, kako ti je dobra pesma, čovječe. Ajde, što voziš kamion? Ne mogu da verujem, Boris, da idemo ovdje, a? A ne znam, moj auto bi bio barem bolji za ovo, tvoj džip, ti ne možeš odavde da izađeš. Ček, što ti vređiš moj auto sad, nekom tamo? Porija i jedva se uparkijaš. Ček, ja se sprdaš ili šta? Ozbiljno ti kažem. Pa nisi okej, brate. Ovo auto ne valja. Sad će biti udarec jedan. Što ne valja auto? Ne valja. Što? Pa gde ćeš s ovim ovako po gradu? Ne možeš ti ovo. Ajde, seri, druže. Šta, onaj tvoj sportski auto, brate? Vozi ga po njivama. Ajde, seri, onaj tvoj sportski auto, buraz, neudoban, strašno. Troši, buraz, 20 litra. Mani se, ne, glupiraj se. Samo se kurčeš tu nešto. Jebote, auto zlato. Viš ova, vi kako ide? Šta ne ide dobro, a? Mojima dobro. Nemoj da seriš, bre, izađi, bre, napolje. Znaš kako? Da se druži. A, upa, što besmo. Ne učiš da te učim, hoću s tobom da se druži. Lampi! To je Gogli! Vidi moj zatim automobil. Rapujem u nove garderobi. Uživam u tvoje lepoti. Moj poziv je dobro korice. U tvoje poziv glum korice. 381 mi je pozivni. Noću uvek dolaze mi pozivi. E, brate, slušaj, ćemo na pivo, brate, a? Na pivo. Možda te vodi brat u kafanu. Sećaš se kad sam ti pričao za onu kafanu kad sam si ja prije ono na pivo, brate, stalno ono. Ja, da, ti, znači, piješ, ne streamuješ, ne snimaš ništa. Samo piješ. Seri, ti me sam hejteš, brate, koji ti kurac, pa idemo. Ovo je istina. Ajde, možemo otići sad. Zvede brat u najjaču kafanu, bre, čovječe. Možemo sad otići, ajde. Ajde, idemo, brate moj. Saš da im šta ti kafana. Ja ću popit po običaju pivo, šta ti, brate? Ja ću uzeti jednu vodu. Vodu? Što ti pošao vodu? Seri, pa pio si pivo pre? Kad pre? Pa dobro, pre godinu, dve. Seri. Sad ne pijem. Zdrav života, auu, je radi ova kafana. Možda čak izgleda kao negdje vikend. Ovo je najjača kafana, bre, čoveče. Kako ne radi? Vikend. Avo, bre! Vikend. Od 6 do 1 radi. Puj jeboti kafanu, e. Ne radi, brati, jebiga, teo sam te voditi. Čeka se ljudi, semafor, kao što vidite, crveno nam je i onda dolazimo do same autoperionice, vrlo brzo ćemo biti tu. Imam ljudi novčanik, trebalo bi da mi je tata dao džeparas da imam da operem, evo ga, da operem ljudi moje trotine, da bude lepo. Gospodine, ja perem svoje vozilo, tako da znate, ja perem svoje vozilo. Ebi ga, moram, brate, ja prvi da operem, čeka se u redu. Preko reda, gospodin, ako ćete iskreno, ali ne može, ja svakako ljudi, brzo ću da operem, evo on se sad vraća u Richards kao što vidite, ali brzo ćemo, bez brige. Niste, čujemo se, brate, vidimo se možda posle da jedemo neki sarme. Mogli smo, vidjet ćemo, čut ćemo, čao. Ajde, čao. Idemo ljudi dalje, vraćamo se na Kupusijadu, posle idemo malo da treniramo i posle možda budemo išli na neku nargilu ovo ono. Ajmo ljudi, da uzmemo ovako i ide pranje, opala. I... Evo ga ljudi, peremo vozilo, iz tri poteza sam ceo oprem. Koga je polomio, ljudi? Pa nešto mu se polomilo. Daj bar da ga operem. Oprećemo ljudi i drugom, da mu malo bude mokra bulja. Tako da, evo, ovako. Ja sam ladno ljudi polomio ovaj trotinet što mi je Kristijan kupio. Šta je ovo, brate, mogu? Nešto mi ljudi otpalo. Ne, već, vidimo prvenstveno da li ljudi radi trotinet. Tako da. Evo ga, radi, bravo za trotinet, bravo. Evo ga, gospodine, sad možete ovdje. Bez brige. To je to ljudi, radi trotinet, oprli smo ga, malo smo ga slomili, ali nema veze. Idemo. Jadan trotinet, znači pogledajte, ladno. Ne radi, evo, pogledajte ja kad ga... Znači, mislim da će Kristijan da me ubije. Ne radi ljudi trotinet. Vjerovatno je ušla voda i to je to. Ja sam kriv, iskreno, što sam ga pravo, ali nema veze.
šta je rem, šta je tu je, a sad ovako da ga vozim, nemam pojma, možda budem rekao bratu da dođe po meni ili ćemo peške ići ili ne znam šta radim. Kod brata Goldie je loše to što trenira, a uopšte se ne hrani zdravo, znači uzeo sam 30 ćevapa, kao što možda vidite, možda će kamerman malo da uzme, ali meni treba za pre-workout, jer kasnije idem da treniram. Ajde da testiramo, znači nisu uopšte vrući, a sad sam ih naručio. Dobri su ćevapi. Pošto jedno 15. Znači ovo može još malo. Sipamo luka preko svega da bi dobilo tu teksturu. Znači evo da vidite, ćevap iz unutra malo je crven, nije dobro ispečen. Izlazi mast iz njega, sve dobro. Dobar je. Malo kajmaka. Sve sam sam pojao. Sad idem da radim bench. I ubiće me stari brat, znači pokvario sam trotinet. Moguće da je ovde, znači ovde je otpao deo, videli ste, i to je verovatno ušla voda. Možda sve bude okej okay kada se osuši, ali ne znam. Mislim da je to, nemamo kako da idemo sad. Imamo vamo nekoliko kilometara, baš sam teo da vozim tamo. Da dođemo do tržnog centra malo, ali današnji dan nema ljudi spasa mom trotinetu, tako da šta da radim. Jedino da kao moj stari brat odradim renta skuter, evo vidite, znači ovdje ima da se renta, pošto on isto sve renta, tako da ovdje rentam, brate, ovo je verovatno i brži od ovog mog. Šta da radim, ljudi, sad ne znam, kako da odemo do tržnog centra, jedino da sve napakujem u autobus i da odemo, to nije loša ideja. Trudim se, ljudi, da nešto uradim s ovim trotinetom, da ne bude, sve što obijem uništim, ajmo da vidimo da li hoće da se upali. Malo pre se upalio na sekund. I onda se ništa više nije desilo. Baš sam hteo da vozim do škole, trotinet stalno i sve to. Pošto je sutra radni dan, pa sam hteo da idem u školu i sve. Šta da radim sad? Neće ljudi da se upali, evo ga ponovo pokušavamo. Kako polako pada mrak, hodamo jer, kao što vidite, mislim ne mogu da vozim. Neće onda zanim da trčim po bojica, hodamo i to je to. Ljudi, čini mi se da od mog starijeg brata ovaj auto, njegova devojka vozi, Vovana vozi i ljudi. Kao što vidite, pink auto, samo što je ovo, Škoda nije, Audi. Pada mrak polako, mi dalje šetamo, ljudi, šta da radimo, nemamo šta drugo da radimo. Ljudi, stigao je vaš brat Goldie ispred Mega Gyma, iako jedan će ovape redovno, nema veze, nastavljamo trening. To je samo mišićena masa, znači mi se ne gojimo, to je mišićena masa. Ja, još se ne upadim klip. Ljudi, tako da upadamo, nema nikak dole. Koji ćemo grupu? 1 11. Aha. Ovo sam možda čak da. Jebi ga, ljudi, danas treniramo bez mog druga Simija, jer je on ipak ostao da jede kupus tamo. Zaboravio sam da ima i narukvice, sad ne mogu da je nađem. Ne mogu da otvorim ormarić bez njih. Obatio sam je tu negde, brat. I ljudi, tražimo pola sata narukvice, nema i dalje. Izgubio sam narukvicu, ljudi, nemam pojma stvarno, gde je? Sve sam izabio, sve sam predražio, ovo nema stvarno. Ljudi, našli smo, znači, evo ga u TN-u, ne znam kako sam tako izgubio. Dobro, znači, evo ga, našao sam. Zagrebamo zglobove, inače ona samo mi odlače pažnju s njim izgledati. Uzimamo, ljudi, bučice samo kad bi našao 2 od 5, ima 1 od 5. Ja ga, ima 2 od 5. Zato ne znam da li bi uspeo više, znači 2 od 5. Dosta je 2 od 5. Nije loše, ljudi. Dobro, znači ovako sad radimo malo biceps. Vidite. Rasti biceps, ljudi, Goldie treba da se napuca za sledeće leto. Ako nije već za ovo, bar za sledeće. Pošto treniram već godinu dana i dalje sam kostao, imam 20 kila. I evo ga, ljudi, moj drugar i ja smo stigli sada do tržnog centra autobusom, ostavio sam trotinet u garažu, idemo malo da vidimo, znači opet kažem, volim tako sa mojim drugarima da idemo u tržni centar tamo i ostali isto izlaze tako, gaseri, moje godište 2009-o, šire se ovako po tržnom centru, podaju, tako da idemo i mi, ljudi, tamo malo da uživamo. Iskreno, ljudi, ja se dosta bolje oblačim nekako u zadnje vreme od Kristijana, konta sam da nađem nešto da obučem, možda da kupim neku garderobu, to ću još da vidim.
šta bi mogli. Gde moj stariji brat se oblači tako što bukvalno bilo šta što nađe kod njega tamo u ormanu, on samo to obuče i boli ga uvo, što je baš loše. Ljudi, ovo je vežba za grudi, znači ja sam vaš profesionalni trener, kao što možete vidjeti ovde i za ruke, ne, ovo je za grudi i za nešto. Znači, to zovećeš ovako. Valjda, nemam pojma. Jebe ga ljudi, treniram godinu dana, ne znam ni jednu vežbu. Ova sledeća vežba radi i grudi i ramena. Znači ovako, a možemo i ovako na gore. Radit ćemo mi ovako. Znači moraju da se dodirnu ova dva, tako glavno. Ljudi, znate u kakvoj sam formi. Danas ću da odradim trening, pa ću sutra da odem na neku prasetinu sa kajbakom, majonezom, lukom, prek sutra. To je sutra, sutra mi je slobodan dan zapravo. Prek sutra bi mogao neke makarone i onda tek za možda nedelju dana na opet na trening. Ajmo videti kakve ja to stvari mogu da kupim. Znači stvarno bolje se oblačim od mog starijeg brata. On bilo šta obuče, kritikovali su ga i devojke da ne znam da se oblače. Samo nisam siguran gde je. Vamo je za decu, okej. Okay. Znači, vjerovatno za odrasle, dole. Da, bio sam u pravu, piše ladies i men je dole. Budem išao kući, vraćam se busem, treba da presjedam autobus. Dobro, dobro. Dobio sam džeparac od mama i tate da kupim nešto, da se obučem lepo za školu, da imam, tako da, ajde da vidimo. Moj brat, znate šta bi on kupio? On bi kupio ovu majicu. Ja znam bolje od njega. Ja pratim šta je u trendu. Ja prosto volim evo ovako nešto, znači neki kao take fleece, ovo ono, to svi, sve devojke vole, brate, u mom osmom razredu sve vole, ovako obolačenja, ajmo da vidimo dalje. I da, obavezno bele kratke čarape na tikače nosim. Neću da vas lažem, ja sam dobio džeparac za užinu u školi, ali neću užinati, ja ću kod kuće samo ću uzeti bukvalno neku nešto da uzmem, znači neke majice, nešto da kupim da obučem umesto užine, tako da. To vam je moj savjet, možete i vi tako nešto kao vaš brat Stevica. Ajmo da vidimo čelje još gaće. Ove su mi velike. Još uvijek. Još uvijek. Ajde da vidimo koliko Goldenito može sklekova u jednoj seriji. Znači, da vidimo sad. Ljudi, Goldenito nije u nekoj formi. Šta je ovo, ljudi? Kako sam ovo mogao da dozvolim sebi? A treniram godinu dana, šta je ovo? Ne mogu da treniram, ljudi, šta je ovo? Ništa odabrano, ljudi, baš od garderobe, vaš brat Stevica nije našao, nekako, ja baš volim onako nešto, da budem iz fazona, e, to je to, to ću baš da nosim u školu, nemam pojma, brate, ne sviđa mi se garderoba toliko, jako sam, ljudi, tužan zbog trotineta, ne znam šta će mi reći stariji brat kad mu budem rekao, ispala je plastika, upala je voda i sve se raspalo, znači sve je ispalo. Meni je mozak ispao. Ali generalno volimo. Ja i moj drugar, to smo sad sedeli, malo odmarali, pričali. Volimo da budemo tu u tržnom centru, ali dobro je vreme, razumeš, zatvoreno je, klimatizovano. Dobro, sad nije napolju ni hladno. Mogu bi dozvom da popijem nešto. Za šta ljudi ovo služe? Ovo su parfemi. Kako su ovo parfemi, brat? Šta je ovo? Ne razumem. Ti ga klikneš i parfem. 20 dinara, 1 mililitar. Ne razumem. Ljudi, bukvalno, iskreno nije baš jeftino. Znači, jeftinije smo prošli u pekari danas. Ne znam koliko mi je ostalo još od džeparca, ajde uzet ćemo vodicu. Voda je, brate, 80 dinara. 50 je inače. To mi je malo skuplje nekako, ali dobro, nema veze. Bar smo u tržnom centru, brate. Jer napolje je već uveliko mrak. Koliko velike nadzorne kamere, samo za trafiku, znači oni lično imaju ove velike nadzorne. Zanimljivo, vrlo zanimljivo. I ima ih na sve strane, evo pogledajte i vamo kameru i vamo. Stigli smo ljudi na Mišelu, kao što možete vidjeti ovdje vam je skup svih automobila, znači imate nova i starija nabuđena automobile, što je čak možda i više cool, ovi stariji automobili nekako možda čak i bolje izgledaju, ne znam, ali vas brat Goldi voli ovdje da dođe vikendom sa C klasom malo ovdje da turira i da driftuje tu, zato što ima kao manje, evo možda ovaj s jugićem tamo bude zadriftuo, tako da ništa, ovdje je baš ono boja, sedneš u gepek i tako dalje. I kako dobar ovaj jugić. Možda ne izgleda kao nešto, ali se čuje dobro. I ovaj Golden. Deda, došli se jugićem Batonga. Prošetali smo, popio sam ljudi svu vodu. Vreme je da drugar i ja pogledamo možda neke patike. Imamo super ideju, znači prvi put će drugar da mi da ljudi mrgilu. Jeste da sam maloletan, ali nema veze, brate. Nadam se da brat neće saznati i to je to, razumeš. Tako da, ajde vidimo neke
gaserske patike. Mi u osnovnom razredu svi nosimo tako neke patike koje su baš gas. Ovo su neki štrumfovi, bože. Ove su mi poznate, ne znam ko nosi, neki moj drugar. Ovo su zasigurno patike za mog brata. Prave seljačke, znači za starijeg brata Gudenita. AMG, Mercedes patike. Puma AMG RS, bože, bože. Gudenito, ovo su prave za tebe. Tuning AMG. Tako da, mislim da su to prave za... njega. A imaju također i ove još AMG, ovo su sportske V6, to je njegov motor. E, ima i Ferrari patike, ovo je za Audi RS. Nisam znao da postoje patike za auto. Hoću da probam prvi put na žilu, ne znam koliko je to pametna ideja, samo da me ne uhvati vrat. Inače ovdje je baš dobra atmosfera, znači ovdje se svi okupe ljudi koji ima dobre zvučnike, pusti muziku, svi ovdje chillamo, kao što možete vidite. Ja mislim da ovaj brat uložio više hiljada evra na auspuh od ova karavana. Pogledajte ljudi kako je ovaj Honda spustio. Znači kako se sviđa i boja i sve, aj dobro se čuje. I ljudi, kao što vidite, čekam autobus, vraćam se kući, imam ovdje neko iznenađenje. Neću da vam pokazujem šta, tako da imam najlaganije iznenađenje. Ulazimo ljudi polako u bus, kao što možete da vidite. I idemo, to je to, ajmo. A ovo što je ovako blizu. Ne vez ljudi, ulazimo mi na srednja vrata. Znam se. Da smo brzo tu, baš me zanima šta moj burazer radi, kad će onda krenu kući, gdje je. Konačno sam stiglo, tako da, izlazimo polako i to, idemo kući. Putili smo se, pešačim 7-8 minuta kao ono iz škole kad se vraćam, isto mi treba 7-8 minuta, pa no, onda kući vidjet ćete u ruci što držim. I ljudi, znači to specijalno mjesto gdje je vaš brat Stevica doveo vas i sebe je na nargilu, znači prvi put da probam nargilu, tako da kući ovdje smo je napravili, kao što vidite, nadam se da se moj burazer neće ljutiti i sve to, tako da fino je, mislim, ono ljubičasto vidite. To je to, brat, da vidimo kako se ovo koristi, vidim da dimi ovdje. Ajde vidimo šta radi moj mlađi brat, znači da vidimo, tu je on valjda kući, sad ćemo da vidimo šta on radi. Tako da nisam ga vidio ceo dan. Jel mogu ti da pušiš nargilu? Jesi normalno, vidiš da se daviš već. To počinje sve od nargile. Prvo nargila, vape, pa cigare. Šta pričaš? Ti normalan, šta radiš? Pa šta uradi? Si normalan. Šta uradi? Nemoj to više nikada da si probao, nemoj više da pušiš. Šta uradi? Ti normalan. Pogledaj šta si uradio. Pa i treba. Pa jedno je video, a drugo je da mi slomiš nargilu za video. Ma baš me briga, jel ti treba to? Pa ti žao? Ne, ali mislim, nismo se za video dogovorili. Nismo se dogovorili za video da ti slomiš nargilu. Jesmo. Znači, Stevane, nargila košta 100 evra. Pa šta? Pogledaj šta si uradio. Skuplje sad ovo. Ne, nisam skupljen, skupi ti, ti si ga platio, ti si kupio. Jeste da mi snimamo kao, ti si mi brat stariji. Hajde sad stariji brat, kupi drugu nargilu. Neću ti kupiti drugu. Pa nismo se uopšte dogovorili da ti nogom nabodeš nargilu. Nismo se mi ništa dogovorili, ko je tebi rekao da ti smiješ to uopšte da pušiš? Mislim, ovo jeste klip kao ja glumim tebi mlađeg brata, ali ne znam zašto si nogom, Kristijane, ako se nismo dogovorili. Ivan vide, ovo je za tvoje dobro, za tvoje dobro, ne treba da pušiš. Evo ti dovoljno što je hladno što ti izlazi para iz vazduha, ovako da se praviš da pušiš. Ti to dosta? Sve. Aj pokupi stvarno ovo sranje što si napravio, ljudi, to ti je izgubio lepo, sam, pokupiš, izgubio sam ljudi nargilu zbog ovog klipa, mislim nismo se to dogovorili da on nabode nargilu, ne znam što ga je puko gas. Hvala što ste pogledali još jedan video, u ovom klipu je Stevica bio moj stariji burazer, a ja njegov mlađe, zamenili smo uloge, ljubio vas brat Goldi, bacite like, subscribe-ite se, ajde pokupim s vama. Ljubio vas brat, jao.